Ne možemo ovako, ćemo ovako. Mora se proprati. A ovo muško je vidio. Dobro, malo više. Ko će ti? Daj počet. Kažete kada ste spremni? 3. Može. 3. Pričaj. Čekaj, kad dignem ruku. Ajmo. 3, 4, sad! Niko je nikad nije oborio. Još se nije rodila ruka koja će da pobedi Kristijana Golubova. Dečko je mlad, naivan, podlegao je pod paljenjem Maje i ćelavog globusa i onda uvredio me tamo javno i tako dalje, znamo tu priču. Dečko je došao da se izvini, verovatno je i pod uticajem i malo se uplašio, svestan je šta je meni rekao, misleći da sam ja neki monstrum i da ću mu se za to osvetiti.